Ćao ljudi moji, srećna vam nova godina, želim vam sve najdivnije u sljedećih 365 dana, a iako sam ja rekao da je dan za mene jedina celina, ipak je nova godina taj neki trenutak kada možeš nešto da zahtevaš od sebe, da sebi to poželiš i to je tema ovog videa. Spremio sam za vas nekoliko želja, tačnije savjeta koji bi mogli mnogo da vam pomognu u daljem radu, životu, napretku, kako bi bili bolji, srećniji, lepši, produktivniji i tako dalje. Ostanite uz mene u ovom videu. Kinez je došao do prvog tima da odradimo neki trening, malo se podružimo i da snimimo nešto za njihov kanal, tako da verujem da će vam ovo biti zanimljivo, a verovatno i poučno. Ajmo! Razmišljam nešto i svodim svoju godinu. Nije sve išlo po planu, ali sam našao način da napredujem. Poslovno sam napredovao, otvorio sam još jedan prvi tim, što je dosta dobro. Ja se barem nadam da će se pokazati kao dobro u nastavku. Ima još nekih poslovnih akcija koje su baš super i koje bi mogle da mi u suštini donesu zanimljiviju, gotivniju budućnost, opušteniju. Uz to jedna divna stvar koju vezujem sa ovim globalnim stanjem, a to je YouTube. Ljudi, hvala vam, prešli smo 15.000 i nekako nisam očekivao da će ići ovako brzo, ali sigurno mislim da je korisno, a i negde kapirate da kad imate neku svoju priču i onda se ispostavi da dosta ljudi podržava to, gotivi to i nalazi da je to korisno, mislim da je to jako dobra stvar i potvrda da sam krenuo u dobrom pravcu i eto, nadam se da će u sljedećoj godini, to je neka želja za mene, to sve da se nastavi u tom nekom pravcu, da će biti još gotivnije, da će biti dosta nekih prijatnih iznenađenja, kako za mene, tako i za vas. Dobra pričica, a? Opa, buraze moj, dobrodošao, vidi koga imamo. Bolje te našao, gdje ste ljudi, čao. A, Burpi, ko je došao, a? Kako si, burazeru moj? Odlično, brate. Ti si raspoložen za dobar posao. Biće dobro, brate. Brat moj, se zdravimo zivoje, a? Pa mogli bi malo, posle ove povrede što sam imao, sad sam se malo relaksirao. Prvi omiljeni, tropical. Da možeš da učiš ovdje? Meni je Miami. Miami, a? Pa trebalo bi da mogu, nisu do sad pokušao jednu dve nedelje, sam radio slabije, a trebalo bi da je sad sve ok, da se provaću. Bravo, da izdam da mu neko zagrevanje na bazaka, zgibule, nešto. I gladan stomak, brate, naručuje Džang, daj da naručimo nešto. Mogli bi nešto baš onako obim. Brate, Volt časti i imate onaj kod Vuk1Vuk, znate to, štedi 400 kinta. Evo ga, sve je dobro, Volt kaže da je sve cool, šta bi jeo? Neku veliku količinu mesa. Da li Fat Boys imaju rebarce, to je veliko pitanje i vrlo pametno. Ja imam neke burgere. Burgere imam, ništa, dva double double. Martine, sigurno, Martin je na dijeti, želi biti fit, 21. godina će za njega biti najfit godina. Možda pojava trbušnjaka, je li Martine? Tupak, brate. Niću, ne. A? Order sent. Je tako, ekstra. To kažem. Ništa, brate, najviše mrzim ovaj deo kad treba se presvuča, sad volio bi da imamo mašinu za to. Čudan trip, brate, u jednom trenutku sam se osjetio kao Kerina nešto, počešao bi se sad nogom po glavi, brate. Ajmo da treniramo, a? Ajde. Instagram ima još IGTV. Da, IGTV, radili smo to Hannibala. Brate, vidjeli ste ako ste gledali moj kanal da su meni sklekovi problem propadanja i to, pogotovo kad ih je mnogo. Kad me video da uradim, ko zna šta je Hannibal, znači ide od 20 do 10 propadanja, posle je dosta toga. Samo me pogledam ako tužno facu, brate, ovo će da te ubije. Ali ono, navija za mene, navija za mene, da, nije bio fazan kao ono, znaš, kao ovo će da te ubije, kao nakučen, ovo će da te ubije, te brate, bit će mrtvih. Prva serija od 20 ponavljanja urodio 15, pa je morao stane pa još 5. Znači sljedeće je 19 za 30 sekundi ono. Dobro, ti sklekovi od 30 do 20 su me već. Pa da. Dobro, rodili smo ih poprilično brzo. We'll be right back.
prilike, snimili smo za njihov kanal dobar klip o donjim leđima. Pričali smo o njegovom problemu, on je radio hiperekstenziju kad ide u čučanj, bolela ga donja leđa, verovatno mu i mediusi nisu radili. I ono, ceo klip o tome kako rešiti taj problem o donjim leđima i to. Back to the basics kanal, treba baciti pogled. Super, može da pomogne. Headbanger burazeru, da ne prođe dan da nisam nešto novo radio i nešto naučio. Čujem? Headbanger! Nije toliko vežba za same mišiće, nije loše da se ubaci na kraju treninga za biceps, ali je više onako da možeš da se osjetiš tako dok je radio. Neka nam aktivira, da. A pazi, headbanger je ovo, a skull crusher kada radiš triceps je... Tako je, i mi često bacujemo te dve vežbe kao super seriju. Skull banger. Skull banger. Kao super seriju. Zanimljivo. Zanimljivo. Ti radiš kontrolista. Aha. A kako? Možda teže, ne? Ja uvek radim ovako. Aha. Idemo da se sinhronizujemo. Na skok će bude teško. Jebače. 3, 4, sad. Pravi bro session, mi ovo u crossfitu i uopšte u funkcionalnom treningu zovemo bro session. Kao malo ruke, malo vučenje, malo se spucamo i to je to, da odradimo letenje za rame. Inače, kinez ne radi letenja, brate, ovo je to moje rame od neletenja. Ja od poslušavanja letenja. Samo treba da oboriš ramena nazad i dole da se ne kontrakuju trapezi, to je to. To je to. Ravno, skroz zadnju stranu tega malo na gori, to je to. God radio, radim i trapez za ovdje pogotovo. Evo ga. Ljudi, znate za to, ako se učlanite na Volt, stiže vam klopa iz restorana, svih mogućih, možete da ostavite review, znači ljudi će se trude oko klope i ukucate kod Vuk1Vuk, on vam skine 400 kinti sa prve porudžbine, dobra priča. Znate da neću da reklamiram nikog ko ne valja, a s tim u vezi možemo da izreklamiramo i Fat Boys-e, naravno nikakva plaćena reklama, oni prave najbolje burgere i najbolja rebarca. E pa brate, evo i salveta, sigurno ćemo nos bar da umažemo. Šta sam, brate, ja tebi htio da pitam? Ovo je kao naš novogodišnji klip, ono, totalni freestyle vlog. Ja sam tebi htio da pitam, da kažeš, na primjer, tri želje koje bi poželao, pre svega, ajde, mladim ljudima koji bi se ugledali na nas ili bi našli nešto korisno kao vodilju i to, koje bi im želje poželao da na kraju krajeva sami sebi požele i omoguće u toku nove godine? Ovako, ljudi, ono što sam naučio, verovatno, od ove godine, jeste to da
pre svega treba da budemo jako strpljivi, pogotovo kada je u pitanju rad. Znači, svi ljudi koji mene znaju, siguran sam da misle da konstantno radim naporno 24 sata, što je ranije u mom životu i bilo tačno, ali ove godine sam naučio to da je taj odmor takođe jako bitan i taj neki balans kako bismo imali bolju produktivnost. Ako radimo konstantno, a ne odmaramo, sama efikasnost će biti lošija, tako. Najbitnije je znači to. Druga stvar koju bih vam preporučio jeste da imate što je manje moguće depresivnih misli. U ovo današnje vreme je to teško izbeći, zato što sa svih strana te neke spoljašnje okolnosti nas uvlače u te neke depresivne misli koje kasnije mogu da eskaliraju u jednostavno potpuno besmisleno nezadovoljstvo svojim životom, što realno nikako nije tačno. Znači, krizni štab kad izađe na TV, uzmiš promeniš da, utiš neke ljubičice na televizor. I treća stvar koja se verovatno nadovezuje na ovu prvu, to jest na ovu drugu, jeste da pokušate da nađete svoj unutrašnji mir. Na osnovu toga, znači, to je neka sveobuhvatna činjenica i kako bismo dospeli do nje, trebalo bi da bukvalno na svim aspektima života koji su nam bitni poradimo u toj meri da oni budu bar na zadovoljavajućem nivou. Eto, te tri stvari negde smatram da su najbitnije. Ja sam ih naučio ove godine i preporučujem vama da primenite naredno. Dobra priča, brate, i hvala ti na tome, ljudi, nadam se da vam ovo koriste, šta da vam kažem drugo, mi onako u novogodišnjem raspoloženju ćemo sad da odderemo ove burgere, pričamo o njima od kad je Kinez došao, snimali smo pre toga jedan dosta zahtevan klip i sad ovo je nešto manje zahtevan, bro session, freestyle trening. Poviški burger, pa kako se ovo jede, iz tri puta? Odakle hoćeš kreni, svuda je početak. Ljudi, evo vidite koliko je ovo. Znači, baš je ono, ne znam da neko može ovoliko da otvori usta. Koliko je dobro, brate, kad si baš gladan, ali kad uzmeš nešto, baš ukusno da jeće. To je ono najboljih osjećaja koje važe čovjek da živi. A ovo, brate, koliko je. 400 grama mesa, brate. Dobra priča. Palačinka sa aerokremom i dolče guste pakete. Ovde ne možeš kapu da izbjegnu. Brate, vidi ovo. Znači palačinku, brapice. Jesi za palačinku. Opa, drugari, gozba je završena, ja sam zapalio gore zato što je dole postalo prilično bučno. Gledajte sad ovo, za kraj videa ostavio sam mojih 5 želja za vas, tačnije saveta, tačnije ja vama želim da poslušate moje savete. Pa da krenemo, na mestu broj 1 je postavi sebi ciljeve. Uvek je mnogo lakše snaći se u životu ukoliko imaš ciljeve, kako kratkoročne, tako i dugoročne, još važnije. I meni se ispostavilo da baš zato što sam postavljao dugoročne ciljeve i s vremena na vreme sam samo izronio da malo pogledam gde se nalazim u odnosu na njih i da li sam im se približio. Na kraju krajeva oni su mi ostali u fokusu i mislim da je to jako bitno. I ciljevi mogu da budu i u vezi zdravlja, i u vezi sporta, i u vezi posla, i u vezi putovanja, i u vezi svega ostalog, tako da barem neke ciljeve treba imati i onda i onaj osjećaj zadovoljstva kada ih ispunite mnogo veći. Moja želja broj 2 za vas je da brinete o sebi. Brinite o svom telu, brinite o svojoj glavi, o svom životu. Ako ne jedete dovoljno dobro, po vašem nekom mišljenju, treba da jedete više čistije hrane, da jedete redovnije, da se prosto bolje organizujete i da sebi kuvate. Treba da brinete o svom telu, što znači više fizičke aktivnosti, manje stresa, spavajte dovoljno, ustajte rano, stvorite sve te neke dobre rituale, imate ih i kod mene na kanalu dosta, imate ih i na drugim stranama. Mislim da je to jako važno i mislim da je život u kome se brine o sebi mnogo duži, mnogo lepši, mnogo produktivniji i sve ostalo. Treća želja koju vam svima želim i to je sve snage su putovanja. Dakle, oni koji mogu to sebi da priušte, treba da iskoriste to što mogu i da putuju na što dalje destinacije, na što različitije destinacije, da upoznaju razno razne kulture, da stvore širinu u pogledu i sve ostalo. Ko trenutno nije u mogućnosti da putuje, opet ima dosta prilike da otputuje negde u okolini, da ide malo van svog grada, van svog mesta, da vidi nešto drugo, da vidi neki drugi grad, da upozna neke ljude. Svi, dakle, mogu da izađu iz rutine i promene lokaciju, bitno je samo imati malo mašte i organizacije i bit će sve dobro. Još jedna divna želja je
razvijanje hobija i interesovanja. Evo, pogledajte moj primer, ovo je moj hobi, ovaj sav sport i sve to. Ja sam inače ekonomista, ali u svakom slučaju to je i moj život. Nikad neću reći da mi je to posao, zato što mislim da ni jednog trenutka ne radim, ali u svakom slučaju ono što treba da znate je da život više nije jedno zanimanje, mnoga zanimanja nestaju, zamenjuju nas roboti ili jednostavno te stvari nisu potrebne ili kako god. A svi ti hobi i sva ta interesovanja u jednom trenutku mogu da vas odvedu na neka divna životna putovanja, kako fizički, tako i ono mentalno, tako da najtoplije vam preporučujem da razvijate što više interesovanja, hobija, budite radoznali, čitajte, istražujte, učite. I na posljednjem mjestu, ali ovdje ne postoji posljednje mjesto, ovih pet želja je nekako podjednako zastupljeno i podjednako vam želim da se ostvarite u svih pet stvari, su ljudi. Dakle, negujte bliske ljude, ostvarujte divne kontakte, družite se sa dobrim, kvalitetnim ljudima, družite se sa onima s kojima možete nešto da napravite, sa onima sa kojima se osjećate lepo i naravno sve to što imate sada, kontakti, prijatelji, porodica i svi ostali, održavajte to, budite pažljivi, budite dobri prema svojim ljudima, činite lepe stvari za njih i na kraju krajeva produbljujte te odnose što više možete. Hvala vam ljudi što ste bili uz mene i Kineza u ovom klipu, hvala vam što ste bili uz mene, ajde da kažemo od aprila, maja ili barem kad ste se priključili celoj ovoj priči, hvala vam na ogromnoj podršci, ja sam negde baš motivisan da u sljedećoj godini ovo bude još pet puta veće, znam i kako ću i molim vas da me podržite u tome. Pozdravljam vas, želim vam srećnu novu godinu i želim vam sve ovo što sam vas savjetovao. Ćao drugari. Ipak nije kraj, brate. Buraze me vratio za 100. Znao sam da će tako biti. Šta da vam kažem, ja sam vam rekao šta imam. Mislim da on ima nešto da vam kaže još. Ljudi, za kraj klipa želim da vam poželim novu godinu i puno uspeha u narednoj. Mi ćemo se naravno vidjeti na mom kanalu Back to the Basics, kao i na Vukov, s obzirom ćemo sigurno u narednom periodu snimati jako često, jer manje više smo svaki dan zajedno. Istina živa. Nisu neke, ali možda posluži. Sad stvarno je kraj. Ćao!